Mladi ljudi rade sve vreme to. Stari i oboleli stanovnici Zrenjanina i okoline nalaze se u veoma nezavidnoj situaciji tokom hladnih i snežnih dana, jer često nisu u mogućnosti da izađu napolje i nabave sebi čak ni osnovne namirnice. Jedno od mogućih rešenja za njihove probleme može da bude i pomoć volontera Crvenog krsta, ali nažalost njih je sve manje. U cilju upoznavanja situacije na terenu, ali i promovisanja volonterizma kao idealnog načina pružanja pomoći onima kojima je ona najneophodnija, prisustvovali smo poseti 83-godišnjoj Juditi Živkov, koja živi na teritoriji mesne zajednice Žarko Zrenjanin. Ovom prilikom Juditi su uručeni paketi namirnica iz Crvenog krsta, a obavljena je i osnovna provera njenog zdravstvenog stanja. Volontarizam ili njihova dobra volja da potroše vreme na druge, odnosno da pokažu dobru volju i prema drugim osobama koje nisu u mogućnosti ovih dana da izađu po ovom hladnom vremenu, da sebi pomognu, da kupe parče hleba ili da uzmu najosnovne potrepštine, je zaista nešto predivno što možemo da nađemo u našem gradu. Ja se na ovaj način zahvaljujem ovim ljudima što pokazuju već nedeljama i godinama koje su za nama jedan zaista žestok entuzijazam i koje vraća veru u sve dobrotu ovih ljudi i na taj način im zahvaljujem. Među volonterima Crvenog krsta ima i starijih lica koji su, kako sami za sebe kažu, mladi duhom i zaista vole to što rade. Koje su vaše inače ovako zaduženje na terenu? Šta sve radite kada dođete u tom stanu? Malo pričamo, donesemo ako imamo nešto od Crvenog krsta, ako nema, može i bombona da bude i da je to sve. Starački dom se ništa ne nosi zbog ishrane njihove da ne bi se nešto desilo, tako da... A koliko dugo se vi lično bavite volonterima? Ja lično od početka. To je koliko? 9 godina. I kada bismo poredili situaciju pre 9 godina i danas, da li je interesovanje među mladima veće ili manje? Manje, iskreno rečeno manje. Ipak nije toliko redak slučaj da se za volonterizam odluči i mlada osoba. Od skora sam ovde, pomažem tako svima, Crveni krst ima moj broj, uvek me zovu kad treba, ja se uvek odazovem, to je... Volim da pomažem i išao sam i na sela, sam nosio pakete kad je bilo i naravno kuhinju uvek pomažem tamo kad se deli ručak, tako da sam uvek tu, uvek u dešavanjima Crvenog krsta. Ima li interesovanje među tvojim vršnjacima? Pa koliko ja znam, od mojih baš ni nema nešto posebno, po koji se nađe i tako da, slabo. Možeš da uputiš možda neki apel svima njima? Pa, svi koji hoće da pomogu, nek se jave Crveni krst Zrenjanina i uvek su dobrodošli. Judita je zahvalna Crvenom krstu na pruženoj pomoći i dodaje da joj prija čak i društvo volontera koji je posećuju, jer je zbog lošeg vremena uglavnom sama i ne izlazi napolje. Pa pomoć uvek dobro dođe, pogotovo starijim ljudima koji ne mogu nikog. Ja imam, hvala Bogu, moju čerku koja me snabdeva, tako da ne izlazim ovo vreme. A Crveni krst me obilazi, ako me imaju vremen da obilaze, oni me zove telefonom, mate me svaki drugi dan kako se osjećam i mislim zainteresovani su. Pa šta vam inače najteže pade tokom ovih hladnih zimskih dana? To sedenje unutra, pošto sam ja navikla da idem. Ja sam već to bila po putom. Sad mi je to najteže da moram da sedim u kuću, da ne mogu da ne da ne mogu, nego ne smem da se krećem, bojim se klizavo. Sad nemam da padam ili nešto. A sad se pripremam za operaciju, skupljam dokumente i to, jedva odem do bolnice i tako. A svima onima koji još uvek nisu pronašli adekvatan posao, mi im savjetujemo da se oprobaju u volonterizmu. Reč i osmeh koji uputite starim i nemoćnim osobama ponekad zaista mogu da ulepšaju život.